da petnaesti šampionat Vojvodine odgajivača sitnih životinja i 29. međunarodnu izložbu sitnih životinja u organizaciji udruženja odgajivača sitnih životinja Subotice. Dobrodošli u ovo lepo jesenje veče, na ovu prelepu izložbu, još lepši i bogati program koji su vam domaćini ženi ovih uzgajivača sitnih životinja za večerasni pripremljenje. Pre svega da čujemo pozdravni govor predsjednika udruženja, subotičkog udruženja odgajivača sitnih životinja, gospodina pastor Janša. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti i prijatelji, dobrodošli u grad ljubitelja sitnih životinja. Dobrodošli na 15. šampionat Vojvodine i 29. međunarodnu izložbu sitnih životinja. Dobrodošli na sever Bačke u grad Golubarstva, grad mira i tolerancije. Čast mi je što mogu da vas pozdravim ispred Subotičkog udruženja odgajivača sitnih životinja, kao i u svoje lično ime. Udruženje i pored niza nedaća i teškog vremena ima model opstajanja, model uspešnosti. U svesrednu pomoć lokalne samouprave, na čelu sa gradonačelnikom Modestom Dulićem, velikog broja sponzora i prijatelja udruženja, mi opstajemo i u ova teška vremena. Ovim putem bi se zahvalio svim sadašnjim i bivšim članovima udruženja koji su svojim radom i zalaganjem doprineli da naše udruženje danas bude ovo što jeste, kao i svim prijateljima udruženja koji su na ma koji način doprineli da ova prelepa manifestacija održi ove godine. Zahvaljujem se višim distancama koje su nam dodelili organizaciju šampionata Vojvodine, koji su verovali u nas, a mi ćemo gledati da to poverenje na sve moguće načine i opravdamo. Zahvaljujem se i našoj dečici koja su i ove godine ulepšali ovu manifestaciju svojim predivnim likovnim radovima. Još jednom svim gostima želim prijatan boravak u našem predivnom gradu sa željom da se ovde osjećate kao kod svoje kuće i da ponesete što lepše uspomene sa ove manifestacije. Svim izlagačima želim mnogo uspeha, ujedno im zakazujem sastanak i sledeće godine. Hvala. A sada da čujemo i pozdravnu reč gospodina Adama Pletula, predsednika Vojvođanskih uzgajivača, Saveza uzgajivača sitnih životinja. Gospodin Adam Pletula. Dobro večer, želim svima. Poštovane dame i gospodo, čast mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Saveza za zaštitu i odgoj sitnih životinja Vojvodine i u svoje lično ime. Drago mi je da je u Subotici za kratko vreme već drugi put održava šampionat Vojvodine. Imajući u vidu da sa vama manifestacija okuplja veliki broj izlagača iz inostranstva kao i mnogih krajeva Srbije, koji u okviru pomenute manifestacije dočaravaju raznolikost životinskog sveta odgojeno svojim ličnim angažovanjem, smatram da ovu manifestaciju od izuzetnog značaja ne samo za naš grad, već i šire u međunarodnim okvirima. Ljubitelji, ujedno i odgajivači izloženih životinja, svojom ljubavlju ispoljavaju pozitivne osjećanja koje nisu obuhvaćena samo u smjeru životinskog carstva, već na ljudski rod ukazujući svojim primjerom na pravci zbližavanja u vidu komunikacije i razmjene iskustva. Dozvolite da na kraju poželim svim učesnicima uspeh u daljem odgajivačkom angažovanju, prijatan boravak u našem gradu i mnogo medalja kao nadoknadu za požrtvovano angažovanje. Ujedno posetiteljima želim prijatan boravak u ovoj nesvakidašnjoj izložbi. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szeretettel köszöntöm Önöket a Vajdasági Kisállattenyésztők Szövetségének nevében és a saját nevemben is. Örömet tölt el, hogy Szabadkán már második alkalommal kerül megrendezésre a Vajdasági Bajnokság. Számomra ennek a komoly hagyománnyal bíró rendezvénynek a legfontosabb értéke és üzenete az, hogy az ember képes önzetlen adásra és törődésre, és nem csak fáradtság számára, hanem nagy öröm is. Emellett a kisállatok mindig nagyon sok gyermekek fordul meg, nézi végig a kisállatok seregét. Ez nem véletlen. A gyermekek nyitottak mindenre, ami a törődésről, szeretetről és egymás felé kimutatott, észremekül kommunikáció szól. Azonosulni tudnak ezzel a szereppel, de még többre is képesek, és ebben segítik őket a kiállítás is. Eredményi lehet annak, ha felelősség teljesen vállalják az adófigyelést. Lássuk be,
Társadalunk erre nagy szüksége van. Engedjék még, hogy néhány gondolat után minden részvevőnek sok sikert kívánok, városunkban való kellemes időtöltést, és nem utolsó sorban számos érmet. A látogatók pedig kívánom, töltsön fel a lelküket az élet sokszínűség nagyszerű látvánnyal. Sok sikert kívánok! Hvala, a sada počnemo sa programom. Dakle, nastupaju najmlađi, da im napravimo malo mesta, a to su učenici osnovne škole Žarko Zrenjanin, koji su za vas pripremili narodnu igru i japanski ples. Molim vas da ih pozdravimo unapred već jednim aplauzom. Izvolite.
A sada da čujemo jednog malog harmonikaša koji se zove Pletikosić Predrag. Gde je Predrag? On će da nam odsvira na harmonici i to dve stvari. Jedna je rođendanska pesma, a druga božićna. Izvoli. Bravo, hvala Predraže. Hoće još jedno? Hvala. A sad nastupa Kulturno-umetničko društvo Mladost i to sa Šumadijom. Izvolite. Thank you.
Bravo. Idemo dalje sa programom, a sad sledi podela nagrada. Molim gospođu članicu Veća za obrazovanje i prosvetu, gospođu Etelu Jerinkić, da uruči nagrade. I to. Idemo sledećim redosledom. Dakle, u kategoriji, samo da ja izvadim ovaj papir, u kategoriji radova iz osnovnih škola od prvog do četvrtog razreda, treće mesto je osvojio Brinđa Kočiš Richard iz osnovne škole Đuro Salaj, drugi C. Gratulalung. Da maradit, hoć finki peske djetu, maradit. Onda idemo dalje. Drugo mesto je osvojio Temešvari Daniel iz osnovne škole Petefi Šandor. Bravo, gratulalung. A sve sami muški. A prvo mesto pripada Dudaš Edvinu iz osnovne škole Sečenji Ištvan. Pa bravo, gratulalung. Sve sami budući slikari. Onda mi nastavljamo dalje sa o kulturno-umetničkim programom. Dakle, ovoj deci se žuri sada kući i ja prozivam na novo đake iz osnovne škole Žarko Zrenjanin da izađu i predstave nam svoj ritmički ples koji su sami osmislili. Hvala, deco. A mi onda nastavljamo dalje. Sad nastupa na novo kulturno-umetničko društvo Mladost sa mađarskim igrama. Thank you.
Bravo! Dakle, treće mesto je zaslužila Žiga Anet iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz 5. C. Drugo mesto pripada Ramoni Liptak iz osnovne škole Miroslav Antić Palić. A prvo mesto je zaslužila Bagavac Dunja iz osnovne škole 10. oktobar. Učenica 6. A razreda. Bravo i čestitamo. Ima i dve specijalne nagrade, a to pripada ovako. Specijalna nagrada pripada Valentini Horvat za saradnju. Valentina je iz osnovne škole Žarko Zrenjanin. Valentina je tu ili već otišla? Nema je. Može biti da se preslači. Evo je, evo je. Izvolite. Aha, izvolite. A žiri imao još jednu nagradu. Dakle, od onoliko lepih radova, zaista mi je bilo teško da se odluče koje će nagraditi i onda su odlučili da donesu jednu specijalnu nagradu i dodele je Milici Nikolić iz osnovne škole Kizur Ištvan, 8. A razred, za sjajan rad. Poštovane dame i gospodo, poštovani posetioci, poštovani izlagači, ja vas u ime gradskog veća pozdravljam ovde na tradicionalnoj izložbi malih životinja. Ja mislim da ste već i nagledali i naslušali nas, pa predlažem da umjesto govora da pogledate izložbu. Tiste hodja ime šuraim, tiste tijalitu kedves közönség, a az est folyamán már azt hiszem, hogy eleget láttak a különböző kultúrmusokról és a beszédekből, és ennek akár ajánlom önöknek, hogy nézzük meg együtt a kiállítást. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Izvinite, gospodin de gradonačelniče, sad su mi rekli da prvo bi trebalo vas da pozdravim, ali molim vas izvinite, pa predlažem da održite i vi vaš govor. Je odlučila da dodeli udruženju, subotičkom udruženju uzgajivača sitnih životinja, jednu diplomu i to iz 1948. godine. Dakle, evo ja ću da se sklonim i da im dozvolim. Sjajno. Gospođa Zita. Dragi prijatelji, ja sam... Evo ja vam. Dobro. Dragi prijatelji, ja sam Zita Durić, čerka pokojnog Franje Durića, koji je osvojio ovu diplomu za prvo i drugo mesto za golubove, bele kovrđave, francuske. To je bilo njegovo danas, 48. godine. Mi imamo danas naše danas, a pobednici dobijaju za naše danas. Aha. Jedan. Od mene jedan, ovako, sad. Jedan šampanjac. Hvala, hvala. Hvala, gospođi Ziti. Ovo je zaista jedinstvena prilika. Hvala još jedan put. A sad bih zamolila gospodina Adama Pletla da dodeli plaketu, odnosno plakete, od strane Subotičkog udruženja. Saveza Vojvodine. Biću jako kratak.
pošto ova izložba ima svoj organizacioni odbor, naravno ima svog predsednika, a počasni predsednik organizacionog odbora ove manifestacije je bio gospodin Modest Dulić. U ime Saveza Siti Živete Vojvodine ja bih hteo da dodelim jednu plaketu. Takođe bih i domaćinu, organizatoru 15. šampionata sitnih životinja Vojvodine, Udruženja drugača sitnih životinja iz Subotice, dodelio gospodinu Pastoru, predsedniku udruženja, jedan zad zahvalnost od Saveza Vojvodine. Hvala lepo. Mogli ste odmah da predate, a sad mikrofon pripada gospodinu Modestu Duliću, gradonačelniku Subotice, da otvori. Izvolite. Hvala Marta. Dobro večer, poštovani prijatelji, dame i gospodo. Velika je čast i zadovoljstvo biti večera sa vama na 29. po redu manifestaciji koja okuplja odgajivače sitnih životinja, koji isto vreme i 15. šampionat Vojvodine. Višegodišnja, evo još godinu dana, pa i više decenijska, trodecenijska tradicija ove manifestacije, kao i dobre i pozitivne iskustva, veliki broj izlagača svake godine, veliki broj posetioca od ove manifestacije je napravio jednu značajnu tradicionalnu manifestaciju našeg grada, koja je svake godine sve posećenija, koja pruža mogućnost za međunarodnu promociju našeg grada, ali i za unapređenje ove vrlo specifične oblasti koja je u našem gradu dugo već utemeljena. Sa druge strane, činjenica da danas ovde imamo 3000 eksponata, 300 izlagača, govori da je upravo ovo okupljenje ovde i prilika za razmenu međunarodnih iskustava, što sve može da doprinese unapređenju ovako dobre međunarodne i regionalne saradnje ovih udruženja. Druga dimenzija ove manifestacije koja je takođe bitna, nije zanemarljiva, jeste upravo činjenica da je ova manifestacija i udruživanje svih ovih ljudi prava demonstracija jednog pozitivnog odnosa čoveka prema sitnim životinjama, demonstracije ljubavi i brige prema sitnim životinjama. Upravo se civilizovanost i napredak jednog društva meri između ostalog i odnosom čoveka prema životnoj sredini, pa tako i životinjama. I zato mislim da je ova manifestacija prava prilika da demonstriramo ljubav i brigu i da tu ljubav i brigu prenesemo i na nova pokolenja, a vidimo po ovim radovima i velikim brojem dece koje su uzela učešća da ljubav u njima postoji. U svakom slučaju želim sve da vas još jednom pozdravim, da vam se zahvalim na današnjem dolazku i da uživate u našem gradu. Hvala vam lepo i proglašavam naravno manifestaciju otvorenom. Dobrodošli u Suboticu. I za sam kraj još jedan nastup kulturno-umetničkog društva Mladost i to sa bunjevačkim igrama. Thank you.
Kulturno-umetničkom društvu Mladost na nastupu i pred sam kraj ove manifestacije najavljujemo gospodina Radovana Gošića koji bi u ime Saveza sportskih klubova odgajivača Golubova pismonoša Srbije dodelio Subotičkom savezu plaketu. Izvolite. Dobroveče, ispred Saveza sportskih klubova odgajivača Golubova pismonoša Srbije. Evo već postaje i tradicija da smo mi sa udruženjem iz Subotice zajedno. Prošle godine smo bili tu i svečanu izložbu i mi održali zajedno u ovoj sali. Vrlo lepo smo se proveli, ovim putem ih zahvalio. Ove godine mi izložbu imamo kod naših prijatelja u Somboru. Tako da ih pozivamo ovom prilikom da dođu, da uveličaju i našu izložbu u Somboru. Reprezentacija Srbije Golubova pismonoša učestvuje na ovakvim međunarodnim manifestacijama svake godine. Da li je to olimpijada, da li je balkanijada, svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo, mi sa 32 goluba iz naše države odlazimo svake godine, da li je to Kassel, da li je Dortmund, Poznan ili Nitra. Uglavnom, ovo je prilika da se vidi da i u našoj zemlji može da se održi slična manifestacija, možda u nekom manjem obimu, ali u svakom slučaju Subotica je jedan od gradova koji ovo mogu sebi da priušte, tako da i na tome čestitam. Još jednom hvala vam i vidimo se. Hvala lepo. I još jednom, ovim je naš program završen. Vidimo se iduće godine na, za jednu godinu stariji i na 16. sajmu odgajivača sitnih životinja. I to je to. Doviđenja!